Naksi Plus Radio i Ministarstvo kulture i informisanja. Projekat Romski NVO u Pirotu. Mi znamo cilj kojem težimo. Romano bi vladako će dipe andu Piroto. Džanare si masko, kovamanga. Cilj projekta. Doprineti jačanju romskih nevladinih organizacija kako bi što uspešnije sprovodili svoje aktivnosti u procesu borbe za bolji položaj Roma u društvu i unapređenje zdravlja romske zajednice. Ciljna grupa mladi nezaposleni Romi u Pirotskom okrugu od 18 do 30 godina. Emisije na Naksi Plus radiju subotom u 11, reprize nedeljom u 11. Projekat Romski NVO u Pirotu, mi znamo cilj kojem težimo. Romano bi vladako će dipe ando Piroto. Džanare si masko, kovamanga. Dobar dan, poštovani slušalci. I ovog vikenda predstavit ćemo još jedno romsko udruženje, jedno od najstarijih u Pirotu. Udruženje Pralipe. Predsednik i osnivač ovog udruženja je Radovan Asković i on je naš sagovornik u ovoj emisiji. Pored ostalog, govorit ćemo i o zapošljavanju mladih Roma, o dosadašnjim postignućima u ovoj oblasti i šta bi se moglo činiti u buduće. Ostanite uz nas u narednih 10 minuta. Projekat Romski NVO u Pirotu. Mi znamo cilj kojem težimo. Romano bi vladako će dipe andu Piroto. Džanare si masko, kovamanga. Gospodine Askoviću, vaše udruženje Pralipe je možda jedno od najstarijih, ako ne i prvo, romsko udruženje u Pirotu, je li tako? Pa ako se uzme u obzir da je društvo Rom najstarije udruženje koje datira tamo iz 70. godina još, onda smo mi praktično drugo. Ovde u Pirotu? Ovde u Pirotu i ne samo u Pirotu, nego u okolini. Recite mi, kada ste počeli da radite, šta je vas navelo da otvorite udruženje, da se istaknete u toj grupi ljudi i da nešto promenite? Šta ste želeli da promenite i zbog čega ste pokrenuli udruženje? Pa motiv da se formira udruženje je bilo obrazovanje. Znači, to nam je bio osnovni cilj. Znate da je novo romske deci bilo u školu i za djecu sa posebnim potrebama u tom vreme. E sad, u jednom trenutku to je bio i trend kod romske djeci, više kod roditelja, koji su slali tamo svoju djecu, vršili pritisak na komisiju za kategorizaciju, vršili pritisak u školama gde su bila djeca upisivana, a sve iz jednog prostog razloga, jer je to bilo praktično besplatno školovanje. Dobijali su knjige, dobijali pakete hrane, higijenske pakete, odeću i to nas je motivisalo da mi formiramo udruženje i da krenemo da se bavimo tom obrazovnom politikom. Zbog čega baš obrazovnom politikom kada su u pitanju druge strane? Čuli smo tu negativnu stranu koja je tada vladala, da su negde oni zbog tih stimulansa i podsticaja koje su dobijali iz škole za osnovno i srednje obrazovanje mladost, pribegavali upisu dece, možda su ta deca bila za redovne škole i možda su mogla znatno više da napreduju. Da li je tu bilo i drugih problema na terenu? Pretpostavljam i niska stopa nezaposlenosti, što je i danas možda problem. Pa gledajte, u to vreme, 2001. godine je počela i delimična tranzicija u to vreme. Romi su ostajali masovno bez posla. Međutim, ne možemo da kažemo za vreme pre toga da je to jedan od uzroka, zato što je 90% Roma radilo u firmama kao i većinski narod. Tako da tog problema nije bilo. Ali, kažem, taj trend onda u jednom trenutku je bilo i dodela novčanih sredstava sa tržišta rada onim učenicima koji su završavali školu mladost. Dobijali su, znači, novčanu nadoknadu, nisu imali obaveze da traže posao i bilo im je obećano da će lakše doći do posla, ne do nekih značajnijih zapoštenja, ali u onoj sferi, da kažem, prostijeg rada dobijali su posao. Tako da je to bio trend u to vreme, ako se nadoveže taj
materijalna situacija, onda je i ta navalica ka školi bila velika. Posebno je interesantno kada je vaše udruženje u pitanju je otvaranje vrtića za romsku decu u romskom naselju, a tako? Pa jeste, vrtić je prvo bio u iznajmljenim prostorijama radio, pa je kasnije donacijom izgrađen u romskom naselju, zahvaljujući društvu za unapređenje romskih naselja, UNICEF-u, tadašnjem ministarstvu, Saveznom ministarstvu inostranih poslova. I, kažem, skupile su se nekoliko značajne ličnosti koje su pomogle da i Piro dobije taj vrtić. Šta se sada dešava sa vrtićem? Pa trenutno je status quo, znači nema finansijera već nekoliko godina. Ad hoc se nešto dešava oko javnih radova, tako se uradi nešto, ali to je sve kratko. Nešto što je bilo značajno, što je bilo ponos, da kažem, pa i našeg grada i gotovo cele Srbije je bilo dovođenje raznih institucija, predstavništva, ambasada, znači da vide kako se u Pirotu radi i da se to preslika na druge gradove. Međutim, sa promenom i sa odlaskom nekih osoba iz UNICEF-a u penziju i iz društva za unapređenje romskih naselja, onda je ispala, da kažem, zainteresovanost za tako nešto. Prebacili su se na druge programe, išli, da kažem, u susret ovom vremenu i potražnji koja se događa, tako da vrtić je prestao da radi. Da li ste u okviru vašeg delovanja u sklopu udruženja Pralipe imali i neke akcije kada je zapošljavanje mladih u pitanju? Pa najviše smo zapošljavali vaspitače, učitelje, imali smo i nastavnika fizičkog vaspitanja, tako, medicinske sestre. Dakle, javni sektor, je li tako? Pa najviše da, ali koji je u okviru obrazovanja, znači, bio takve stručnjake, da kažem, početnike. I vrlo smo zadovoljni vaspitačicama koje su volontirale kod nas u vrtiću. Mahom su sada van Pirota, ima nešto i u Pirotu rade, ali mahom su van Pirota i postižu stvarno dobre rezultate. Dakle, imate rezultate i za vas. I s obzirom da se ovaj naš projekat upravo bavi zapošljavanjem, temom zapošljavanja mladih Roma od 18 do 30 godina, recite mi, da li trenutno radite na nekom projektu ili su možda u planu neke akcije, nešto što bi moglo, recimo, da ili da vi kao iskusniji i stariji negde posavetujete mlade kako da se angažuju, šta da rade i kako da dođu do posla? Pa mi smo u nekom krugu zatvorenom. Drugu siromaštva, znači to nije od ovog trenutka, već sa početkom tranzicije Pirot je doživeo isto što i mnogi gradovi, pa čak i većinsko stanovništvo. Mi nismo imali obrazovne Rome. Njihovo obrazovanje je bilo vrlo retko na visokom i višem stručnom obrazovanju. Srednja škola je bila neki, da kažem, plafon toga obrazovanja. Imali smo problema, znači, u osnovno školskom obrazovanju i mi smo akcenat bacili ne samo kao Pirot, nego cijela Srbija je bacila akcenat na obrazovanju Roma. E sad, mi smo kao grad postigli, da kažem, nekakav maksimum u odnosu na drugi grad. Ali javio se drugi problem o čemu smo mi i pričali dok smo radili na poboljšanju obrazovnog procesa romske populacije. A to je da ćemo doći do jednog trenutka kada ćemo imati obrazovane Rome koji nećemo moći da se zaposle. E sad, nije to da neko nekoga mrzi, ali proces tranzicije uradio svoje. U Pirotu se malo ljudi zapošljava, znači to što se zaposli vrlo malo Roma. A pri zapošljavanju Roma najverovatnije će biti jedini način da oni sami sebe uposle preko ovih subvencija koje daju i država i tržište, ali moraće u jednom trenutku da se udruže. Mi smo prošle godine radili malo sa organizacijom HELP pomoć, u stvari da prikažemo stanje koje će se dogoditi
i krajem ove i početkom sledeće godine, a to je da neće moći više da neko radi na crno, da će morati da prijavi radnju, možda da se organizuju u razne zadruge ili društva ili bilo kako, ali će biti potrebno da to bude organizovano da bi mogli da se pojave na tržištu u raznim oblastima. Imate recimo sijaset muzičara kojima može na nekoj svadbi ili rođendanu ili predstavi bilo kako da dođe inspekcija i da ih pita po kojoj osnovi oni obavljaju taj rad, a nisu platili porez. Pa onda uslužne delatnosti, ne, moveri, fasaderi. Pa na kraju krajeva bilo je problema i ovih ljudi koji idu da sezonski sakupe ove povrtarske ili žitarice ili bilo šta. Znači, tu će trebati da ih neko praktično osposobi za takav rad, to jest da moraju da budu legalni, ne nelegalno da odlaze. Tako da ima mogućnosti, još je to, da kažem, nesređeno i od strane države, ali će vrlo brzo početi, znači, represalije prema tim ljudima koji rade na crno. Tako pokušavali smo, normalno, ako budemo iznašli neku mogućnost, ali ne mogućnost samo obuke, jer mi se bavimo samo obukama. Znači, obuke i samo obuke. A krajnji cilj zapošljavanje nema. Tako da, ako to ostaje na njima, je li tako? Pa ako nađemo tako nešto, takvu mogućnost da prilikom obučavanja i određen broj ljudi bude zapošljeno, onda ćemo da uđemo u takvu priču da se i mi aktivno uključimo. I naše ovako, verujte, nepravedni smo prema tim ljudima koji dođu obuče se za neku vrstu zanimanja ili prekvalifikaciju ili bilo šta, a nakon toga opet su na tržištu, opet nemaju posao. I na kraju bih voljela da pošaljete poruku mladima, mladim Romima, šta posle škole, posle srednje škole? Pa posle srednje škole ja im šaljem poruku, možda će se roditelji malo i naljutiti na tome, a to je da nastave svoje školovanje. Znači, to je osnovno za njih, jer ipak ne zbog toga da ne bi radili u proizvodnji ili bilo šta, nego da dostignu jedan nivo obrazovanja koji će im pomoći da se kroz život lakše probiju. Znači, bilo koji posao da rade, treba im obrazovanje. Evo sad se vraća i stari sistem, dualno obrazovanje. To je bilo nešto kada je moglo da se obuči dovoljno radnika za firme koje su radile, koje sada ne rade, nažalost. Ali ipak treba da ima nekakve povezanosti, ali oni treba nakon srednje škole prvo da uče, pa posle da sve ostalo kroz život. Pa kada traži posao, šta savjetujete? Pa prvo, jagma je velika za zapošljenje. Znači, nisu samo Romi ugroženi u tom. Znači, svi su ugroženi, većinsko stanovništvo. Tako da ne treba gledati pripadnost u tom. Ipak je to sreće zaposliti se danas. Ili ima i drugih momenta, ali ja ne bih o tome, jer ne volim da pričam o takvim stvarima. Projekat Romski NVO u Pirotu. Mi znamo cilj kojem težimo. Romano bi vladako će dipe andu Piroto. Džanare si masko, kovamanga. Poštovani slušalci, ovo bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Romski nevladin sektor u Pirotu, mi znamo cilj kojem težimo. Ukoliko imate pitanja ili sugestije, budite slobodni da nam se obratite. Naši brojevi telefona su 320-421, 320-422 i 063-320-009 ili e-mail plusradio010@gmail.com i naša Facebook stranica Pirot Plus Online. Do sledećeg vikenda, pozdravljam vas! Naksi Plus Radio i Ministarstvo kulture i informisanja. Projekat Romski NVO u Pirotu. Mi znamo cilj kojem težimo. Romano bi vladako će dipe andu Piroto. Džanare si masko, kovamanga. Cilj projekta: doprineti jačanju romskih nevladinih organizacija kako bi što uspešnije sprovodili svoje aktivnosti u procesu borbe za bolji položaj Roma u društvu i unapređenje zdravlja romske zajednice. Ciljna grupa: mladi nezaposleni Romi u Pirotskom okrugu od 18 do 30 godina.
emisije na Naksi Plus radiju subotom u 11, reprize nedeljom u 11. Projekat Romski NVO u Pirotu, mi znamo cilj kojem težimo. Romano bi vladako će di pe ando Piroto, džanare si masko ko vamanga.